GTA 4 ne može da se igra na Windows 7 koji je, imam. Kao ajde bre, ovdje laš, kako ne može da se igra kad ja igram. I ko će da pitate na što će bude sigurno. Tako da, zašto ne može? Vi kada se kupili, na primjer, diskete, sad će biti, ne znam, inače evo vi imate tu disk i niko ne čita, evo ovo. Sad na ovoj igrici piše prvo šta zahteva, znači ja obavezno mogu, moja FIFA 10 to ne može da igra, najslabiji kompjuter to može da igra. Ali na primjer za GTA 4, evo sad ćemo da vidimo šta on traži, evo znači sad ćemo vidimo na Game Debug, znači GTA 4, evo ga, sad ćemo znači da vidimo šta on traži, evo ga, i da dokažemo da znači GTA 4 prosto ne može da se igra na Windows 7, može samo na XP-u i na Visti. Evo ga. I sad malo spori internet zato što skidam Camtasiu pa sad mogu da snimam desktop. Naravno. I evo ga. Znači GTA 4 PC. To nam treba. Prvo znači tražimo za minimum šta on zahteva. Znači prvo tražimo od Intela. Traži Intel Core 2 Duo 1.8 GHz. To mora da ima svoj kompjuter. Znači ja to imam. Idemo od AMD-a, traži AMD Athlon 64x2 Dual Core 3600+, to traži. Od grafičke traži Nvidia GeForce 7900 GS, to znači može mu je još i bolje čak. Od AMD traži AMD Radeon X 1900 series. RAM traži minimalno 1 GB. I sad, ostavit ću link dole od GameDebug i od znači ovog da GTA 4. Pročitajte ovo što piše OS. Piše WinXP i WinVista, ali ne piše 7, niti 8. Znači već smo dokazali da ne može na sedmici. Ajmo da vidimo, da kažemo maksimum kao request, da ne bi kao uopšte kočilo. Opet znači ovo za maksimum krećemo od Intela, treba Intel Core 2, sad treba ovdje Quad, ne Duo, nije Intel Core 2 Duo, nego Intel Core 2 Quad, Q6600, 2.4 GHz, evo, a ja imam koliko GHz, 2.20, tako da može, pošto je ovo laptop, jel? Od AMD-a traži AMD Phenom 9850 Quad Core. Od Nvidia, to odnosno od grafičke, traži Nvidia GeForce 8800 GT, znači ja mogu i to. AMD traži AMD Radeon, onda već ovdje traži HD na maksimum. I RAM traži 2.5 GB, znači to je ništa, ja imam, koliko imam čebje. Imam 4 GB pa sam nadogradio, znači 6 GB imam. I on opet traži XP, znači ne može na ovo. I tu već imate ovo DirectX 9 traži, to svako ima. Tako da smo dokazali da GTA prosto ne možete da igrate na ovom Windowsu 7. Sad vi ako instalirate i posle tamo nešto što vam zahteva instalirate i kad upalite kompjuter, znači imate Windows 7 i vi kada instalirate sve ovo, tamo će nešto tražiti da instalirate, vi to instalirate, kad se pali
pitat će vas da li želite da vam bude sada XP ili 7. I vi ako želite igrati GTA XP, pa onda restartujete komp, pa ako želite, ne znam, Assassin's Creed 3, onda sedmicu. Tako da, to je jedni način meni je, jer sam ja jedino tako mogao da igram. Mogu sam i ovako, ali tu ima nekih malih seckanja, meni je komp jak, to mnogo jak, ali opet vidjet ćete da ima nekih malih seckanja. Znači, morat ćete da igrate na XP-u, tako da, to je to.